da je ulicom generala Mihajla Nedeljkovića nekada bar prošao, kaže da bi mu bilo bar malo lakše što duguje 500.000 dinara za struju za kuću u toj ulici. Miodrag Veličković tvrdi da već 30 godina živi u Prvomajskoj ulici u Zemunu i da je tu prijavljen. Kada mu je stiglo obaveštenje da duguje 542.000 za struju na nekoj drugoj adresi, kaže da je malo reći da je bio šokiran. Pitao nas je kako je moguće da se ovakve stvari dešavaju. Šok i neverica. Račune za svoju kuću, kaže, uredno plaća. Za tuđu duguje pola miliona dinara. Da već 20 godina ima dug, saznao je pre 2 meseca. Pitao sam tamo kako vi dozvoljavate da neko napravi toliki račun, da ga vi ne isključujete. Znači, mene niste zvali ni kad je bio račun 10.000, ni 20, ni 50. Samo ste mi poslali 542.000. U distribuciji kažu da je Miodrag Veličković od 1993. godine prijavljen na adresi generala Mihajla Nedeljkovića. Opomene su, kažu, slali na tu adresu. Ipak, presudu sudskih izvršitelja da mu se obustavlja plata poslali su u Prvomajsku ulicu, gde Miodrag i živi. Pronašli su ga, kako nam kaže, preko policije. I odakle onda distribuciji podatak da je gospodin Veličković vlasnik brojila u Mihajla Nedeljkovića? Pa uvidom i upitom u matične podatke imamo njegovu prijavu, njegove matične podatke, osim ako ovo nisu njegovi matični podaci, a to se lako proveri i u MUP-u. Ali glavno pitanje i jeste odakle EDB-u matični podaci gospodina Veličkovića. Oni su mi objasnili da oni uopšte nemaju ugovor, ali da me imaju u kompjuteru. Ja sam rekao toj drugarici. Pa sam mislite vi sad ovdje, odete do toaleta, ja uzmem vašu ličnu kartu i ukucam vaše podatke. Vi ukucam da mi plaćate struju. Pa kaže, jest. Ja stvarno više ne znam kome da se obratim. Za tu kuću u svakoj službi drugačiji podaci. U EDB-u prijavljen je Miodrag, u katastru firma koja je gradila kuću, u infostanu Dafiment banka. Miodrag je, kako kažu, Dafiment banci radio baš te godine kada je i upisan kao vlasnik brojila. Poverenik za zaštitu informacija smatra da se ovde radi o tipičnoj krađi identiteta i reagovaće. Ono što će moji ljudi raditi već sutra, to je dakle, da utvrde status tih podataka i sve druge varijante koje je uopšte moguće utvrditi. Dakle, na šta se to EDB poziva, na osnovu čega imaju te podatke i kako su do njih došli. Ali tu se dakle, ovlašćenje mojih inspektora završava. Miodragu Veličkoviću blokirane i plata. Od njegovih 25.000 dinara odbijaće se 2/3 sve dok se ne naplati pola miliona dinara. Tada je, kažu pravnici, samo jedno rešenje – tužba. Budući da je distribucija javno preduzeće, nije državni organ, organ uprave, nije dužno da izvodi sama bilo kakve vrste dokazivanja, građanima ponovo kao jedini način da reši svoj problem stoji, dakle, sud. Do famozne ulice generala Mihajla Nedeljkovića odlazimo i mi. Komšija nam kaže da u toj kući već godinama živi porodica i zaista su tu. Nisu želeli da ih snimimo, ali nam pokazuju priznanicu. Za ovaj problem, kažu, prvi put čuju i tvrde da račune za struju uredno plaćaju već godinama. O tome od kada tu žive i da li je kuća nekada pripadala Dafiment banci nisu želeli da govore. U infostanu nam kažu da i kod njih postoji dug za ovu adresu, ali da ni od toplana ni od vodovoda nikada nisu dobili nalog da se korisnik isključi. Mnogo toga nelogično, a samo jedno izvesno. Miroljubu Veličkoviću je blokirana plata, dok se nadležni ne dogovore. TV Pošta je tu zbog vas. Sva vaša pitanja možete nam slati na našu e-mail adresu tvpošta@rts.rs. Možete nam pisati na adresu naše televizije RTS Takovska 10 sa naznakom TV Pošta, a pozivamo vas i da se priključite našoj zvaničnoj Facebook stranici. Hvala vam na poverenju i vidimo se za 7 dana.